Yeah, boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Dungle 8 to Z. Ja se dabarimam, ovo je 68. epizoda, ako se ne varam. Ljudi, preskočili smo Malfita, po prvi put se dešava da ne idemo pravim redosredom. Iz prostog razloga što sam već morao da dođem za Lux, snimam u istom danu kao i kada sam snimao Lux. I neko je uzeo i pre mene pikao Malfita suporta, tako da... Mislim da nije strašno, samo jedan heroj razlike. Odmah sutra, odmah vam sad ovo izrazi uveče, tako da odmah sutra ujutru... Ne, ovo izlazi ujutro, tako da odmah uveče će biti Malfit. Jeste da sam vas zajebo, redosled, ali mislim da neće da smete uopšte. Šta da se radi, morali smo to da uradimo. Evo ga, prošao game sa Lux, kako smo pokidali, nisam treba da dođem po drugi put, kažem vam ponovo. Izgubim previše RP-a, nam fari jedan win, ako dobijemo 25 RP-a, dođemo u promo za Diamond. I, Runi Master iz ovaj game, nisam imao pojma šta da igram, jer sam ovako bio za tečan u sekundi, pošto on bi kao bukvalno pre mene. Jer učio sam da igram Alzahara. A, uzao sam Dark Harvest, ne znam da li je dobro, ne znam da li je loše, ali eto tako, igramo Dark Harvest, mrzu. A, startovati šta? To je dobro pitanje. Ako mi ovaj daje dobar riš, kako ovo se uopšte spomne više? Nijem pojme ljudi šta trenutno radim, malo smo bili zatečeni, ali snaći ću se. Znači, snaći ću se, startao sam Blue Buff, iako mi je bilo bolje možda startujem Red zbog jačeg riša. A, čistimo šta? Čistimo Blue, posle Blue ćemo da odemo... Mogu mi da uzmem double, a ne, uzet ćemo Q. Ajde, da vidimo kako će to da funkcioniš. Nisam proklonao ovom uopšte. Ovo je mogao mnogo bolje, ali dobro, nema vas. Radiš da sam smajtem ovog Vuka. To ću i da uradim, sa obzirom da nemam magije sa kojima mogu da ga izubijam previše. Da, dobro je što sam uzao QQ, ima samo 5 sekundi cooldown, tako da mogu da prokujem non stop ovo. Čekamo ovako, bacam ih low, bacam Q na njega, i onda sa time da gubijemo, i onda će ovaj da padne, tako je, nice. Nice, ovo je bilo lepo, ovo sam odigrao lepo. Što se tiče čišenja ovog kampa. E sad je pitanje da li možemo da uradimo red buff. Ja se nadam da možemo, trebalo bi da možemo, bacamo E, E uradi markice damage, za Q ga ponovo aktiviramo, imamo red buff tako da ću moći da ga, da imamo red buff, imam smite tako ću moći da smitujem. Prvi par levela je teško, posle je mnogo lako, ja mislim da se čisti sa Marzahakom džungla. Sa Q reaktivirate da znate E, to sam saznao, to znam. Tako da eto, prvih ovih par kampova su hard, posle toga neću imati nikakav problem. Bacit ću dubove, pa ću bacim E, spawnilo će se još jedan, pa ću bacim... Ovo nije se spawnilo još jedan. Sada se spawnilo. Ma da, evo, zato se čisti lagano. Samo je bio problematičan taj prvi, ali nisam bio siguran šta radim. A sad je lagano. Sad će bude lagano skroz. I no, back! Srbi me nosi, curi mi nosi, ali izgleda sam se razbolao. Ajde, lagani smo sad. Znači, sad znamo šta radimo. Naučiti iz moje male igračke su Marzahar Jungler se pre igrao, zapravo i nije uopšte loš. Tako da, hajde mi da uđemo da napravimo neki play, da krenemo, pravimo neku akciju u šesti ravu. Mogu sam da ide na Predator, jebote. Ide ima iz bota, tako da, hajde da uđemo i neki play. Okej, pao je ovaj, da mogu i njega da dobiju. Mislim da nema treba. Bacimo je? Neeee, ej, basic attack. Bilo je baš blizu, bilo je baš blizu da dobijemo i njega. Biće napet game ljudi, siguran sam će biti napet game. S obzirom da igramo Marzahara, ali nisam bio siguran šta trebam da radim early game. Ano, šta se radi? Dark Harvest kasnije, ako budemo nafinovani, možda se spreaduje na svima. 1-1 smo, što nije strašno. Kad uzmemo 6 level, moćemo legano da ih ubijamo, tako da to je to. Aj, forsova ću ih sad izvrlo QSS, bravo, pravili se, tako da ono, lagani smo, baš smo lagani. You have slain an enemy. Nice.
ja sam još dobio dodatno gol. Zapravo ja sam dva puta dobio gol od ovog Pajkovog ulita, tako da kad imam čet, nemam ulita, ali mislim da imam dovoljno damage-a trenutno da mogu da uradim nešto. Usrali smo ih jako. Šta se dešava na toplinu? Ako bi mogao sad da gubijem ljudi, koliko bi mi to značilo? Ako bi uzao kill sad na njemu, mnogo bi dobio. To je 700 golda, on će dođe da se ubije. Neću. 700 golda. Ne znam što je pokušao da mu ubije lik. Nastavlja da pušam. Ja sam prejak ljudi. Prejak. Rampag je... Ok, idemo back, imamo ceo moral. Koliko sam jak. Koliko smo jaki! Al smo ih nasankali, Pajki i ja, brate moj! Koliko smo ih usrali, ljudi! Uvijek je ovo mene pogodio. Kako sam ga usrao? Sam pogodio njega. Mogu bacim E na miniona. To bi bila fantazija. A da pritom ne umre. Da mogu. Insane damage. Vidno, nasam ko sam moga. Pao sam ja. Kako sam ga lepo uhvatio, ali sam na kraj pao ja. Izgubio sam Medjais, tako i dao sam Somog... Dobro, Malphite je uzao Somog Orda. A ako je neko treba da uzme Somog Orda, ja sam za Malphite, iskreno. Ljudi, ako niste, znam da kasno govorim u klipu, ali lupite taj like, idemo dva soma lajkova svaki put po svakom Jungle A to Z klipu. Mazahar u džungli izgleda OP, s obzirom da ono, loši je krenuli, da evo ga schedule, da znate kada koji klip izlazi i kada se grmi, opalite jednu Lissandra u džunglicu, s obzirom da je to weekly challenge. A ja nastavljam da gazim, da gazim. Bacio si QSS, ali ti ne pomaže, druže, damage je i dalje tu! Imamo Banshee sad. Ne, mnogo mi ide na kurac, lik. MNOGO MI IDE NA KURAC! BACI TP KAD TI KAŽEM 15 PUTA! Lik nam sam gubi game, kunjavam se. Bukvalno sam. Šta radi ja nešto na ovdje isto? Ne znam, brat. Skako me vide, tako idu svi na mene, ali dobro. Zato je dvoje bilo top, zato svi ubili ovu. Ajmo završimo game samo. Umre. Ha, umre.
smrtno, joj. Rešovaj double ime. Reši se, ide 14-4, ali ih dobijamo bre, bio double kill za double aima, namještili smo ih do... Sad ne mogu prodam međa, imam 20 stakova, ha, lagano, vratili smo sve stakove, na kec. Bao i on, double kill bre, namestih bre za kraj gejma. Ali smo ih nasankali bre, završaj da igram. Opa, Pike, double kill za Pike, i to bi bio to. Još jedan minut, Dunga, Leito, Zio, ljudi bre, koliko gazimo. Znači, mnogo mi se svidio Marzahar, iskreno, mnogo je fani heroji. S obzirom na ovo ES, kakvi će levo i desni, da, Harley se zapravo bila odlična zamisla na meni, jer sam baš zamišljao tako da će skatiti se jednog i na drug. Ušli smo u promo za Diamond. Da imamo taj damage run. 35k damage run, prvi po damage run, najjači sam, zna se kako to funkcioniše. Pišite u komentarima svi, obavezno, Jax boosted. Subscribe-ite samo znači gamera, lajkujte klip ako vam se svidio, moram dva sama lajkova, evo ga schedule još jednom ovde. Čisto da znači da izlazi klip svaki dan, po dva komanda, uskoro će i petak leva. Jednom samo u ovom oktobru, posle toga samo Jungle 8 to Z, tako da ljudi hvala vam puno što ste gledali, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi, do tada, peace! Mortality is weakness.